U Domu zdravlja na Ubu otvorena je ROSA škola roditeljstva, u kojoj će roditelji prvi put imati priliku da dobiju stručne savete i podršku tokom trudnoće, porođaja i prvih godina odrastanja. U školi će biti angažovani pedijatri, ginekolozi, patronažne sestre i stomatolozi, koji će pomagati roditeljima u snalaženju u njihovim novim ulogama. Kroz brojne radionice i predavanja, trudnice i roditelji dobijaće kredibilne savete o fizičkoj aktivnosti, ishrani i nezi bebe. Otvaranju prve Upske škole roditeljstva u utorak prisustvovali su i predstavnici Ministarstva zdravlja, uz čiju podršku je realizovana ova akcija. U planu je da u naredne tri godine otvorimo još 20 škola roditeljstva. Za sada je opremljeno 5 škola roditeljstva. Ja ovom prilikom moram da se zahvalim našem partneru na ovom projektu, ROSA Vodi, i timu koji je stvarno ovo izveo stručno i jako profesionalno. Ovo je, kažem, početak saradnje Ministarstva zdravlja i ROSA Vode, ali ideja je puno i koliko vidim imamo sa druge strane jako posvećenog i jako stručnog i inventivnog partnera. Lekari i medicinsko osoblje koje će voditi ROSA škole roditeljstva prošli su akreditovanu obuku Gradskog zavoda za javno zdravlje Beograd tokom maja ove godine, koja je u skladu sa posljednjim dostignućima profesije. Naša škola roditeljstva će biti organizovana otprilike svakog četvrtka u jednom nedeljno. Počeće uglavnom stručni tim koji se edukovao, on će održavati školu roditeljstva. U tom stručnom timu su, kao što je pomoćnik ministra i rekla, ginekolog, pedijatar, patronažne sestre i stomatolog. Svako od njih će imati podjednak učešća, zavisnosti od rasporeda, gde će održavati ogledne radionice, predavanja. Mi smo dobili jednu jako savremenu školu roditeljstva u prostoru gde je sadašnja patronaža, što neće patronaža prestati sa svojim radom, samo će dodatno još učestvovati u boljem organizovanom preventivnom programu našeg doma zdravlja. U kompaniji ROSA ističu da su građani Srbije veoma važan partner u ovoj akciji. Kroz kupovinu ROSA vode uspeli smo da sakupimo značajna sredstva, gde se od svake boce od litar i po odvajao jedan dinar upravo za opremanje ovih škola i renoviranje postojećih objekata. Prvih 5 škola otvara se u narednih mesec dana, a među njima je i UB, i smatramo velikim uspehom otvaranje ove škole i nadamo se da će uskoro škola da zaživi i da će sadašnji, a i budući roditelji početi da koriste usluge koje će da obezbedi kredibilan i motivisan i posvećen tim. Osim UBA, do kraja godine ovakve škole roditeljstva dobiće i Vranje, Požarevac, Surdulica i Kuršumlija. Sigurno da nam je posebno drago što smo mi među tih prvih 5 škola koji se otvaraju u našoj republici, i kažem, to nam je posebno zadovoljstvo. Ja bih želeo, kažem na kraju, u stvari ne, na kraju se možda trebalo i na početku, da se zahvalim prvo Ministarstvu zdravlja koje je pokrenuo uopšte ovu akciju, i naravno se zahvalim kompaniji Coca-Cola, odnosno ROSA Vodi, koja je svojom akcijom omogućila da ova akcija zaživi i koja će sigurno mnogome pomoći da mladi parovi saznaju neke probleme i mnogo lakše i uspešnije iznesu tu trudnoću, a naravno da svi mi uživamo u tome da što više beba bude u našoj opštini. Podsećamo, osnivanje ROSA škola roditeljstva usledilo je nakon uspostavljanja 3 banke humanog mleka u Beogradu, Novom Sadu i Kragujevcu u periodu od 2010. do 2015. godine.